Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Bratine moje, znači ovaj klip sad svi obavezno lajkujte i subscribeujte na kanal. Inače, danas igramo nešto sasvim, ali sasvim zanimljivo u Fortniteu. Impe, majmune, ajde pričaj, alu. Evo ja sam sad nestuo, ljudi, tako da šta ima nemoj se glupira, znači, alu, majmune, slušaj vam, šta je? Znači, ljudi, dobrodošli svi u novi klip, ajde dalje. Šta radimo danas, šta radimo Impe danas? Danas igramo jednu jako zanimljivu igru, znači, biramo šta se nalazi u kutijama. Tako je, znači, konjek smo birali, ajde, nećete prekidat, ajde, ne. Ja postavljam stvari u kutije, znači, u četiri kutije. U jednoj mora biti zamka, u drugoj moraju biti loše stvari, u trećoj moraju biti onako dobre stvari, u četvrtoj pomiješano. Pomiješano, znači i dobre i loše. Tako da, bratine moje, znači, spremite sebi kokice, razumiješ, jedite ovo ono. Tako, lajkujte ovaj video ako vam se sviđa. Jesi, i posjetite Impe, ta link njegovog kanala vam je dole u deskripciji. Znači, Impe, slušaj sad ovako. Ja se odu sakriti i stvar sakriti. Idi se sakri u onu kućicu, ja ću stvar sakriti, razumiješ, ajde bježi tamo. Znači bježi tamo i nemoj da si viruju, alu, majmune. Neću. Znači pazite ljudi ovako, ovdje ćemo uzeti ove stvari, pa sad. Znači onako ništa spec, bože moj, jeli, da li je se ovaj majmun sakrio, majmune je se sakrio? Jesam ništa ne brini. Dobar, znači sakrio je se, uglavnom znači opala, ovdje ćemo, sam sekunda. Ovdje ćemo postaviti, razumiješ, ono malo izmiksane stvari, te dobre, te loše, bože moj, jeli, ajde uzijet ćemo ovu ovako, ovdje su kao miješane stvari, znači ima svega, kao što možete da vidite, i, znači, bože moj, opala, hajde majmune jedan, hoćeš? Čekaj, majmune jedan, ja ne mogu brže, evo ga Impe, sad će, mislim, ide dan polako, brat moj, moje brat će tu. Odlično, taman danju da se enderima. Čekaj, konju, znači, Impe. Ništa, ovdje ćemo staviti samo ove tri stvari i ovdje će da ide ono special, razumiješ, što bi ja volio najviše da dobije, jel, mislim ono zašto da ne, i ovo sam da izbacim tu, tu je tu, Impe, majmune, ja sam sve sakrio, znači, begi, dolazi ovamo, jel ti to piješ, suk? Ha, ništa nisi čuo, jedan govna, mrč, čibe. Mam, jevo ti sebi feme, znači, slušaj. Valjda nisi virio. Gdje ja treba da postavljam? U desnim, u ovim desnim kućicama ti postavljaš, ja ovdje im konj. Hajmer, čao, sakri sam. Mislim, ovim kutijama, ajde. Znači, ja ne virim, znači, pazi Impe, nemoj da se šta trolovo, nemoj da razumiješ. Neću trolovat, ništa, ne brini. Alo, Međede, jesi li ti ih završio tu? Alo, oj, konju, evo, brzo, znači, pa još malo i gotovo. Pa ovdje pola sata, znači, koliko ti još treba, ajde. Ma, još samo malo. Čuj, evo, samo još malo. Samo jedna mi je ostala i to. Ajde, tu. Ajde, burazor, čekaj, joj, meni je ostao, joj, Impe, kod mene je ostao slučajno snajper u inventoriju, nema veze, ovu sad da izbacim sam da znaš, slučajno, života mi, slučajno. Ali pazi, još bolje za tebe, znači, razumiješ, ja neću moći dobiti ovaj snajper. Pa ja neću moći dobiti ovaj snajper, konju, ona jedan. Ajde, kako jesi? Nećeš? Pa neću moći. Evo, znači, još ovo ću uzeti i... Vidi konja što mi nije stavio. Šta ti nisam stavio? Nisi bio stavio ovaj raket launcher. Ajde balan, konju jedan, jesi li završio, čovječe, ja sam ono uskajpovan baš da igram, mogu li izaći? Mogu li izaći? Možeš. To je to, bratine, znači aj ti prvi otvaraj kuće. Otvaraj kuće, ti prvi. Ajde. Poginem. Šta je ovo miješane stvari, jel? Oj, brate. Uj, čovječe. Vidje ovo, ja kupim stvar, vidje ovo, života, stani. Nemoj me, zezam. To je to. Ali si ne, koliko... Oj, brat. Čovječe, šta je bilo? Ostale su mi sad dobre, ja mislim i miješane. Pa bože moj, jeli, i šta ćeš sad, ništa, ja, dobre i miješane. Znači, dobro je, uglavnom ću dobiti neke stvari, to je najbitnije. Znači, vidit ćemo, bože, ja navijam zato logično da on dobije loše stvari, ali ako je suđeno da dobije dobre, šta da se radi, nema veze, svi znate da sam ja proj, da ću ga pobijeti kako tako. Po nekoj logici mislim da bi ovdje trebali biti onako te malo bolje stvari, tako da vidimo. Jaj, bože. Pa konju jedan. Šta je? Jesi normalan? Šta je konj? Postavio si mi samo minigun i pumpercu. Pa što ćeš, dobro je tu stvar, vidiš da se plavi. Kako dobro je? Pa plavi se konj. Čime da te pucam svega? Al majmune, nemam nikakvog AR-a. Kaj, šta nemaš? Daj, nemoj mi balans rad. M-ku ili nešto?
Treba čovječe, moram uzeti bar ovu M, kako smiješa. Eto, uzmi M, kev ja idem, znači prvo od ove kućice. Dobre su, ovdje su miješane stvari, sam dobio im, pa nije ovo loše. Da vidimo ovdje, dobar. Ali nema, ne mogu ja, nemam više gdje svojim stvarima. Pa ništa biraš, šta ćeš? Ej, jesi na redu, aj bože moj, sad ćemo vidjeti ovdje. Eci, peci, p, e, c. Ja govorim. Dobar, dobar, to je to, ljudi, šta da vam kažem, bože moj, mislim ono, hoće me. Sada ja uzem svoje metke, meni metc trebaju. Evo je šta uzeti. Ne vezi ništa, joj idemo ovako, ćemo uzeti ove stvari, to je to, Impe, jesi li ti spreman da se počnemo pucat? Evo, samo metke da uzmem, to je to. Znači, bratine, dolje u komentaru napišite za koga navijate, a ja sam spreman da pobijedim Impeta lagano, mislim, bože moj, logično da navijate za mene. Znači, ajde Impe, bjež tamo. Je spreman govno jedno. Čuj, govno jedno, ja sam se rodio spreman, gdje si ti, ajde sam dođi, samo dođi. Pa negdje sam blizu bazena, čisto da znaš. I ti blizu bazena, hoćeš da ti ja otkrijem jednu malu tajnu, oho. Impe, gdje provirio još jednu? Sad sam provirio. A što ponovo ne provirio? Ne vržiš da ništa na majmu ne jedan. Joj, čuti, zaglavio sam si. Gdje se zaglavio? Čuti, ništa ne napitaj. Ajde, pa gdje si? Dođu vam, tu sam. Vi njeg što čuči, koliko ti helta ostalo majmune jedan? Osam. Osam, jaj, nakura, neću, bratne moje, ne vezi. Šta čovjek ima, vidi gume. Stoćeš konju jedan, znači ne vezi, bratne, idemo u rundu broj 2. Nažalost, izgubio sam ovu prvu rundu, ali uzimamo, jeli, sad ponovo ove stvari. Ima velike šanse, znači pa sad ovo što. Koga ti ponovo ovdje? Jebola, usralo te majmune jedan, dođi vam. Aj, jes se sakrio ti, nemoj da sam držao na nišanu, objasu. Čujem te, ice sakrio, jel nise sakrio tu, zbio iza mene, aj kad ćemo početi, nemoj pucat odmah, vi šuku. Što? Što? Nemoj, nemoj, ne. Vidi, pa jebem ti, futbal igricu, znam šta je ovo brazer, ti reći ozan helta, nabijem te nakon. A majmun imao sam onaj džag što sam dostao. Ja, jesi pičak, ne veze, bratine, znači moramo sad automatski ići u rundu broj 3, jeli bože moj. Aj, što prije to bolje, aj čao. Šta bolje, čao majmune, klip još traje, jesi normalan čovjek. Uzimam ponovo ove stvari, bože moj, Impe je pripucu, znači ja nisam ni rekao, znači da krećem, Impe je spreman. Tu sam, ajmo nevome kod ove skakavonice, vidiš? Vidim, a ooooj. Ohohoj. Ode... O, majmune. Alo, Impe, nemoj mi se grati tu ništa, ček. Ohoho. Ohoho. Joo, ne znam ja. Šta ne znaš? Gdje si nestu? Nevome. Gdje si ti? A ti kao ne vidiš, jel? Impe. Op. Ja mislim da smo sad istrovali ovo, znači ono, aj zdravo. Vidio sam te. Aha, vidio sam te, samo sekund. Vid majmuna što skače. Vid majmuna. Yes. Joj. Vid, kako imaš ti health table? Ljudi, moj ba... Ma daj, nemoj lagat, znači, cheater ljudi, šta da vam kažem, cheater čovjek. Ništa, pa vidi ti slobodno vidi moju perspektivu i vidio sam cheater. Joj, majmune, jedno, ne vezi, bratne moje, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, obavezno ovaj klip lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Šoneta, vidimo se i čujemo sutra. Bojno.